Ma ovo, ma ne diraj, ne diraj ništa kad ti kažem. Ko izmisli ovo, lebam u njegovu. Hello, Serbia, hi. Ma ja vas vidim. Jel vi čujete mene? Sine, mi te čujem, ali te ne vidimo. Možda su kablovi. Sine, okreni nulu. Ja vas i vidim i čujem odlično. Pa mi tebe samo čujemo, sigurno. Pa, čujete me preko telefona. Ajde, završavaj da se dete ne troši. Ama ne trošim se, ova usluga skoro pa džabe. Kaže da je ovo skoro džabe. Sine, sine, majka skuvala ajvar. Ajvar, super, mnogo volim ajvar. Sinko, postaće tebi majka u Ameriku avionom. Nego, kako je Jane? Jane je odlično, evo je. Evo Maša, evo ga. Dobro sam. Mnogo volam sin tvoja. I Jane voli ajvar. Ma volim ja dolare, ali oni ne šalju. Jao, izgore mi pasulj. Slušaj, sinko, nema ga taj enter nigde lebnu njegov, razumeš? Ništa, čale, ajde telefonom ćemo. Pa ja kažem, sine, i ja kažem, ali ona zapela oče da te vidi. Pa... E, sine, uželela te se majka mnogo. Dobro, mama, služaj, molim te. Jeli, i kažeš ovo telefonom skoro džabe. What means džaba? Čip, very cheap. Oh, sorry, very cheap. Very jobba. Tako je, samo ubaciš karticu. Go for you. Karticu kažeš. Pa, I'm pregnant. Šta kaže to? Kaže, preglasna je, kaže. Da. Preglasna, preglasna. Dosta bre, jel našao strelicu? E, sine, a ima ovo escape? Ne! Vidiš, sine. Služaj, ajde manite kompjutere, telefonom ćemo. Imam, go for you. Go for? Šta? Go for you.